Продукција Скок од Нови Сад пред пицеријата Гарден. Овде сме да ја најавиме ексклузивната емисија, ексклузивниот разговор со Миле Пица, човек кој донел пицата пред 50 години во Нови Сад, длабоко инволвиран во новосадскиот и во српскиот фудбал, другар, пријател на многу познати фудбалски личности, а исто така и прв другар на Ѓорѓе Балашевиќ некад од 1973 година. Миле Пица ексклузивно за YouTube каналот Дургутов ја кажа својата животна приказна, испреплетена со естрадата, со фудбалот, со неговиот престој во Мајами, каде што има убави, блиски, директни контакти со Интер Мајами Хит, клубот каде што игра Меси. Сето тоа ќе имате прилика да го слушнете и видите низ разговорот направен со овој човек кој е на некој начин синоним во Нови Сад, кој ја отвори душата, и неговата ексклузивна изјава: ако можам да бирам втор град каде што би живеел, тоа би било Скопје. Тоза je njega otkrio. Toza Veselinović je otkrio Pixija. Život je tako namestio da mi je Vujke, Vujadin Boško, prvi komšija, evo je kuća pored, možda snimite taj krov što se vidi. To znači da se dobro sećaš kad su oni bili šampioni Jugoslavije? Kako ne, da se drugi ne ljute, a Pančev je bio jedan od najboljih momaka i ali ja nisam vidio ni jednu reprezentaciju da gine za reprezentaciju kao hrvatska reprezentacija. I ja uvek govorim, nije fair, Makedonci više vole sve nego Makedonci su takvi ljudi da to... I oni me jedini vrate u ono vreme stare Jugoslavije, naših odnosa i ljubavi, jedino me oni vrate u sve to. Ovo mora da znate kakav je Žara Gidije bio. Prijavi policiji da hoće da ga ubiju. Hoće da ga ubiju. Đole je bio moj brat. On je uzeo i ovako je napisao: računajte na nas. Ajde. Đoleta treba da razumeš. Da razumeš njegov tekst, njegove reči. Sedim malo tamo i sa predsjednikom FIFA Đanijem, pa vlasnikom ovim MLS-a, pa onda tamo su sad Messi, Beckham i ovi svi. Ovo sada, otkad je došao on u Ameriku, Messi, sam svedok ko sve dolazi da njega dotakne, upozna i vidi. Znači, sve najveće ličnosti, to je tuča da uđu tamo u ložu i da bi imali kontakt, bilo kakav ili sliku s Mesijem. Znači, govorimo o najvećim zvezdama sveta, ne govorimo o nama, običnim ljudima. Od vremena Toza kad je vodio reprezentaciju, zove on mene, kaže, dođi, imamo na Novi Sad trening, kaže, imam jednog klinca iz Niša, moraš da ga vidiš. A klinac iz Niša je? Pixi. On imao jedno 18 godina, koliko? Ovo je period kad je Toza bio selektor, kad smo igrali na Euro u Francusku. Da. I, ako se sećaš, Pixi je tad za reprezentaciju igrao i trebao da se šutira jedan gol, penal, sećam se. I Toza kaže, ko će da šutira, bilo odlučujuće. Niko nije smeo i Pixi uzme s 18 godina, kaže, ja ću i da go, kaže. Pixi je 65. Kaže, ovo se zove zvezda. Ovo se zove zvezda. Ovo je igrač. Vidi, ali to se videlo na treningu, pa to nije normalno. Toza je njega otkrio. Toza Veselinović je otkrio Pixi. Kaže, ko šta hoće. Koja si generacija, kad uzmemo Tozo, Vujketa, tu ja imam 72 godine, sad računaj šta je prošlo pored mene. Znači, živ i zdrav. Pa šta da ti kažem. Znači, ja od Pantelića, Ilije Pantelića, te legende, ja sam gledao još i Tozu kad je igrao, kao klinac. I život je tako namestio da mi je Vujke, Vujadin Boško, prvi komšija, evo je kuća pored, možda snimite taj krov što se vidi, a Toza Veselinović je bio prijatelj. I tako da on mene vodio svagde
To okreni ovako, onako, Mile je cijeli život u Novi Sad. Ceo život u fudbalu sam nekom. Onda, ona era Pantelića, Ivezića je išao u školu sa mnom. Nikezić. Petar Nikezić. Da, Pera Nikezić, onaj kad šutne loptu odvali tribine. Ričinar, cijela ta generacija. To znači da se dobro sećaš kad su oni bili šampioni Jugoslavije. Kako ne, onda druga generacija gde je Bobe Pavković, Ratko Svilar, Grutonski i ta generacija. Pričamo o Pavkovića 10 ove godine. Da, to mi je kućni prijatelj i dan danas. Sećam se utakmice, ja sam išao tada s njima u Portiv Hajduka i igraju i bilo je da će biti prvi ili ne. I to je samo veliki treneri mogu. To kaže Bobetu. Tvoj zadatak je samo da proturiš kod noge 3-4 puta ovom kupeš odbrane Žumbul je bio. Nadovez je igrao odbrane onda, Buljan, Nadoveza. Da, ne. Proturi mu 3-4 puta kod noge i tvoj posao obavljen. Jer ovaj poludi i nema više od utakmice i tako pobede Hajduk. To je prednost bila velikih trenera. Ja sam bio prisutan u svlačionici milion puta. Nisam nikad video, a bio sam puno i sa drugim trenerima, nisam nikad video nekog da tako psihološki ume da pripremi ekipu kao on. On je toliko njih dizao, verovao u njih. Oni su, kad su izlazili na teren, samo što nisu leteli, kako je to imao priču s njim. Znaš. Sad možemo usporediti recimo Vujketa kao trenera i selektora i to oba su iz Novog Sada. Druga priča bio. Vujket je bio druga priča, on je bio ozbiljniji, disciplinovaniji i on je bio druga priča. Drugi karakter recimo. I drugi karakter. I druga, pa verovatno je zato i doguro jer je bio perfekcionista. Bio trener Ala, bio trener Sandor je trener svih velikih timova. Učeo u kuću slavnih u Italiji. Uvijek, mislim, ali, kažem ti, onda Kosanović, onda ekipa ta, Miha Mihajlović, evo, da ne dokazujem, on je odrastao sa mnom, ja sam bio ko otac, Miha, Tanga, ta cela generacija koja je osvojila šampionsku titulu s Vojvodinom tada, Mihajlović je isto bio dobar karakter, ja sam imao prilike da sam malo... Kako, pa on je divan. On je bio mekan. Ljudi ne znaju kakva je on duša, kako je on pomagao sirotinji, kako je pomagao, nikad nije hteo da se zna. Evo, slučajno naiđem na jednu sliku. On je bio veliki prijatelj sa Vladom Mateski iz Skoplja. Ja znam da su se puno družili. On je bio sa svima. Ali vidi, Miha je bio profesionalac. Miha je bio, kako da ti opišem, kad je došao iz Vukovar, mislim. Nije tu selo. Doveo ga Kosanović. Kosanović je tad bio direktor Vojvodine. Kosanović koji je igrao u onoj generaciji sa Bobetom Pavkovićem. I on ima dugi staž u Vojvodini. Da, ima, da. I Kosan je moj prijatelj dan danas. I kućni prijatelj. Ali Kosan je doveo njega i Tangi, sećam se. Ali Mika je bio, rekao ja hoću da budem najbolji igrač i posvećen. On je radio 1000 treninga ovih, kako se zove? Šutiranje. Trbušnjaka. A trbušnjak? Dnevno. Ja sam mislio da ćeš da kažeš da je trenirao šutiranje. A šutiranje je trenirao, a ne možeš ti da šutiraš bez... Ovako, imaš neku percepciju, ko je najbolji, recimo, igrač svih vremena u Novog Sadu? U Novom Sadu? Izmešan između generacija, evo, Vujke, Kosanović, Tanga, za moj ukus, da se niko ne ljuti. Ona generacija je to zabio. Vrhunaca.
Toza je bio i harizma i igrač koga nisi mogao da ne voliš. Ali da ti kažem jednu stvar, ne znam da li znaš Maneta Radinovića koji je igrao desetku u Železničaru. I onda je posle prešao tu u Novi Sad. Hugo Ruševljanin je bio direktor, tad Hugo je bio ime. A Novi Sad je bio druga lima. Vardaru samo, da ne zaboraviš, Hugo Ruševljanin. Zlatno vreme Vardara je Hugo Ruševljanin. I on je doveo Maneta Radinovića. Jer ti meni veruješ da je dolaskom Maneta Radinovića, takvog ludaka u pozitivnom smislu, nikad ja ranije nisam vidio koji ukrade sudiji žuti i crveni karton, ovaj ne primeti i džepari ga, razumeš? I onda napravi neki skandal, ovaj da izvadi karton, nema kartona. Ma vidi, to je bilo, nisi mogu da nađeš mesto na utakmici, kad je on igrao. To si igralo nisti stadion gde je sad? Ne, stadion Novog Sada. To je isto bio... Tu se meškao to. To su dva, Vojvodina je jedno, i to je bilo krcato, bilo puno. Ja se sećam kao dete, ja sam gledao Tozu, što je bilo abnormalno, ali najviše da ti budem, mislim da sam se družio sa generacijom onog gdje je bio Ratko Svilar, ne znam, Bobi Pavković i Vezić. To je neka moja generacija, onda smo mi igrali mali fudbal i veliki fudbal, sećam se. Tamo ja sam u to vreme otvorio pizzeriju, svi su visili kod mene, pa je na Sajmištu imao stadion, ovaj teren, pa smo igrali u 4 sata ujutru Guliševi protiv obučeni, ljudi idu na posao, gledaju, ne mogu da veruju. Šta smo pa pravili budaleštine. A si ikad igrao veliki fudbal? Jesam, kako nisam. Pa ja sam u Novom Sadu bio, u toj obradničkoj generaciji, i onda sam prešao u Vojvodinu i sa nekih 18 godina ja sam već, i mogu ti reći da sam bio dobar fudbaler, dobar špici, ali nešto me vuko u biznis, da. Ono klasičan devet. Imao sam noz za to. I tu me vuklo, Kako su to onda zvali? Sad kažu Mile Pizza, svi znaju ko je. Mile me zvali. Mile. Nadimak, prekar, po prezimenu. Pa nisam Mile, moje ime Milorad. Pravilno ime. Pravilno ime, da. A Mile su me zvali. I onda recimo ja sam, da ti kažem, u vreme kad je Savičević došao u Zvezdu, onda i Miha i Prosinečki i svi ti koji su stigli tamo, koji su osvojili šampionsku titulu, a ja sam u Beogradu imao butike neke i oni su kod mene svaku noć dolazili na Fajron i onda smo se družili. Družili smo se tako da znam i tu celu generaciju. I Binić je bio baš meker. Mišlija. Ja njega nešto volim onako kao karakter, stalno nešto se zeza. On je bio jeben karakter, eto da ti bude mislim da bude interesantno, znaš. A uvijek je znao da kaže, svi ovi piju kafu, sokove, a na kraju samo Binić plaće. Pa, to pustiti. Kako on kaže, nije baš tako, a? Kako on kaže, to nije Vidi, kao čovjek je, Miha je bio, Mihajlović je bio. Sad moram da te pitam za jedno izvanredno ime koje po meni je, ja sam to upamtio malo spremajući se za ovu emisiju, za Ilija Pantelić. On je imao izvanrednu karijeru kao golman i kao trener u stranstvu. On Brzić i ja sam s Brzićem inače bio i prijatelj iz Pantelića, sve. Takav mi je život bio da su svi bili oko mene. Kažu pravi gospodin Ilija Pantelić. Ilija je bio ozbiljan golman i sve. Ali za mene najbolji golman, onda je, recimo često se viđam s njim, on je u Americi, Janjuš. Slobodan Janjuš. Slobodan Janjuš. I on je tu, čekaj da se podsjećam, oni su bili sa Svilarom zajedno, a? Da. I Svilar je tada otišao i onda dolazi Janjuš. Svilar odlazi u Antwerpen. Ali za moj ukus i ono što sam ja viđao, međutim, tako je navešten, tada je bio Petrović, ako se sećate, govor stacije, i Svilar je stalno tu bio, da, Svilar je stalno bio kao nešto drugi, ali za mene
Ratko Svilar, kakav je golman bio, Sad to ne znam da mala će se raditi. digresija. Ovo kažu i dolje u Skopju kod nas za Dragana Mutebarića. Da, Da je Dragan Mutebarić bio izvanredan golman, ali nije imao sreću, bilo je velika konkurencija, puno dobre golmana. to je. Evo recimo sad ćemo uzeti Svilarovog sina, Mileta Svilara koji brani u Romu. Od Ratka Svilara sin. Da, znam. To je jedan od najvećih talenata. I zašto on bio da brani za reprezentaciju, opravdano da bude uvijek rezerva, jer ovdje sad opet imamo golmana koji je vrhunski. I to tako da ti nekad i sreća puno znači. Znaš, a Pantelić, ja sam recimo u Niš stano surađao i kod Pantelića. S njim je bilo zabavno, on je bio blesav skroz, pozitivno smislu. Pričamo za Dragan Pantelić. Onda znam i vašeg najboljeg igrača Stića iz vremena Zvezde, Pančev. Pančev je momčina bio. Pančev je dobro momak bio skroz. I mogu ti reći, iz te generacije, da se drugi ne ljute, a Pančev je bio jedan od najboljih momaka i koji je bio posvećen tom sportu. Ja ne znam, ljudi puno nisu o njemu pisali, ali je Pančev bio jedan od najozbiljnijih profesionalaca. I onako, van terena kaže. Da je van terena, govorim van terena. I na terenu normalno. Imao je nos, to je retko koje je On je dao gol kad niko ne drugi. Pa idi, imao je nos. Mislim, znao je da bude na pravom mjestu. Znaš, u pravo vreme. Od сегашна временска дистанца, како гледаш на фудбалска репрезентација на Србија предводена од Драган Стојковиќ Пикси? 2 пласмана на европско и на светско првенство, а увек има критика. Мислим да се меродавам да кажеш твое мишљење и твој коментар ова. Pa da ti kažem jednu stvar. Svi su to pojedinačni i dobri igrači. Ali ne znam šta da ti kažem. Neću da se zamerim nikom, ali Идеја ми е како толику успеха, а опет критика. То ме мало мене буни, као неки хроничар pa po фудбала. meni bi trebao još veći uspjeh. Da ti bude. Стварно, ајде. Po meni. Imamo jednu stvar, a to je, sad nek se niko ne ljuti, ali ja nisam vidio ni jednu reprezentaciju da gine za reprezentaciju kao hrvatska reprezentacija. Kad igraju. Nek se ljuti svako, kogod hoće da se ljuti, ali dok god mi ne budemo šta oni rade za svoju reprezentaciju i kako ginu, i kako su posvećeni, nisu oni ništa bolji fudbaleri. To се слажем с тоа. Ali, Само да знаеш да сам бил у Катар, тоа е мој задње светско првенство, значи 9-то поред. Мислив сам да ќе Србија да експлодира у Катар. Кад овако видим состав, така. Бум! Онда као балон. sve sam ti rekao. О томе причам. Sve sam ti rekao, žao mi А je. Хрвати Tako, иду обрнуто, Хрвати Они обрнуто. чуте и раде. Obrnuto. Mislim, svi bi trebali da se ugledamo na njih. Sad, neko će se ljutiti na ovu moju izjavu, Ja, ali dobro, se ljuti, pričamo ali ovo je fudbalski. istina, ovo je Pričamo fudbalski sportski sad. i ne može niko da porekne da to nije tako. Јас сам Svaka im имал ту čast. прилику да мало причам и со Даличем и со Пиксијем, Да. док су те биле пресконференции у Катар. Онда видим да е Пикси пуно уздрујан, онако мало нервозан, а Далич увек насмеа, без оглед на резултат. И тоа е нека општа, како да To je кажем, toza i ono što sam ti ja pričao. Ja nikad nisam vidio da neko uđe u slačionicu na poluvremenu i ne mora ništa da kaže, ali da igrači ovako gledaju njega i on ih samo pogleda samo što ne kaže daj da vas zagrlim sve i volim vas najviše na svetu, vi ste najbolji na svetu, to je psihološki moment koji u svemu, ne samo u fudbalu, u svemu daje rezultate. Ај малку на скопски теми. Миле дел од својот живот го поминал во Скопје.
Ja sam I tamo... profesionalen i privatnik. Da. Ja Ajde sam da čujeme tamo- za to. Ja, da vam kažem jednu stvar, ja kad kažem u kom gradu bi volao da živim, onda ljudi meni ne mogu da veruju. Jedni od najlepših trenutaka u mom životu su bili u Skoplju. A sad ću ti reći zašto. Koji period je to? To je bila, znači kad je krenulo ovde, kad su krenuli problemi, ja sam 94. otišao u Ameriku, 95. znači od 89. tako. Čisto informativno. Da, 89. do To je- jedno 5 godina. Dobro. I tamo sam i živeo, i tamo sam toliko divnih ljudi upoznao, toliko divnih prijatelja koji dan danas su s mnom zajedno da vidi, ja da ti kažem jednu stvar, moje mišljenje, da jedino još u Makedoniji, imaš ono kao nekad mi u staroj Jugoslaviji. I ja uvek govorim, nije fair, Makedonci više vole sve nego Obrnuto. Makedonci su takvi ljudi da to, kažem ti, i oni me jedini vrate u ono vreme stare Jugoslavije, naših odnosa i ljubavi, jedino me oni vrate u sve to što... Kad se živjelo malo tiše, malo sporije. I onda tu da ti pomognu, da budu uz tebe, da, ja ne mogu da ti opišem, stvarno, ja toliko kvalitetnih ljudi poznajem tamo, ima pokojni Danče Šuturko, od koga sam jako puno naučio i koji je jedan od najpametnijih ljudi koje sam upoznao. I ja znam, ja sam svedok, tu je bilo priča ovih i onih, ali ja sam svedok za Makedoniju u onom najtežem vremenu. Niko nije ni blizu uradio to šta je on uradio. On je sponzorirao. Pa ne samo sponzorirao, tu nestašica žita, nestašica ovog, nestašica. Jedino je on uspevao da to sve donese i da dobije i da donosi i nikom se nije hvalio niti na sva usta, ja sam bio svedok toga. Vidi, uz tako poštovanje da onda, ja sam dobar, jako prijatelj sa njegovom decom, a onda sa zetom njegovim s kojim se družim, Riste, i Danilo, on je u pivari radio nekad, Danilo, A spomnuli ste i Gorska a voda. Dimče bio prijatelj, vlasnik Gorske vode, on je familijarno, mi smo jako dobri. Dimitar Dimče Kostadinov. Da. On je jedan divan, jedan pametan i stvarno ne znam šta da kažem za tog čoveka, on mi nekako leži na srcu. I jedan menadžer, dobar poznat je bio vaš prijatelj. Žaro je legenda. Ja se sećam, On je prominuo. sad da vam kažem jedan primjer. Ono velika afera fudbalska, što je bila za plaćanje. To je bilo Vojvodina Split. Sad Vojvodina Split, sad slušaj ovo. Kad ste ga pretvorili. Ma ne, to moraš da znaš. Ajde. Džara kod mene u točku. I to je suđenje. Dobro. Osnovni sud Novi Sad. Uštraj. I šta uradi? I on kod mene tih dana sve vreme. I Žara kaže, ovo moram da znate kakav je Žara Gidije bio. U ono vreme, ono vreme bi takav vrsta mangupa i da ti kliker radi, da to nije normalno. I Žara da se izvuče iz svih problema. Ode u javne govornice, jednu, drugu, treću, i povede drugare, i prijavi policiji da hoće da ga ubiju. Da hoće da izvrše atentat na njega ako bude svedočio. Radi afere, ovo, ono, tu je policija onda, hotel Tvrđava, on je spao tu je naletela policija, čuvala ga, on sam sebe namestio, sam sebi namestio aferu, da bude miran. I tu se kroz takav način izvuče. To nije normalno, to je samo mogu Žara. Ja se sećam, Oliver Bandić ide da mi peva, on mu organizovao žurke, koncerte.
Kaže, Oliška, znam, kaže, imam problema sa zdravljem, imam ovo, imam ono, dođi Oliška da mi pomogneš i Oliška dođe da uradi 3-4 koncerta s njim, ovo, ono, pa kakvi problemi žara u kazinu i sve to, ali vidi, Čola kaže, znam šta će mi se desiti, ali ja idem, ja ga volim, ja ga obožavam. S njim je bilo uvek veselo. Imao je, mozak mu je radio 200 na sat. 200 na sat. Žara je bio, ovo što je osmislio na suđenju, u ono vreme, ajde danas, i to vreme bre bilo to je bilo... On je bio dobar prijatelj produkcije Skok. Da. To je naš sportski magazin Skok. Đaro je pisao feljtone o tom kod nas. Imao je intervju sa Draganom Đajićom, o FIFA, UEFA, ove poznate ličnosti fudbalere. Sa Mihajlovićem isto je puno dobro stojao. On je bio zvezda, znaš. Svi su ga volili. Ma njega nisi mogao da ne voli. Tako. Nisi mogao da ga ne voli. Ja se sećam Rade Šerbeđ je ono vreme kada je snimao tamo, Rade i ja, to dobri drugari. Onda da ne zaboravim, jako sam se dobro družio sa pokojnim, on je jedan od najvećih producenata možda i Evrope. A direktora na Vardaku, Medo. Da, Medo. Medo je jedan šećer bio. On je bio dobar u Eston Fistu, filmska produkcija. Filmska produkcija, pa ne, mi smo se baš... Šta smo radili? Mi smo leti u Desaret, znaš u Skopu. Znaš, onih 9 kuća. Dobro. Pored hotela. Mi smo to uzimali na 3 meseca. Ja, Riste, kako se zvao čuveni, Mršavi držao restorane, lud. Da on je tu, Fufo? Ne, umro je jadan. Uvek smo išli kod njega, nije važno. I setit ću se, toliko je ljudi. I onda smo mi tamo po 3 meseca ostali. Ja sa decom, ženom dođe, moja deca mala, onda dođu četovi, dođu čuda. I sad nas 9 porodica je tamo bilo po 3 meseca. 3 meseca. I to je ta konekcija sa Makedonijom koja... A kako, ne, ja sam to, onda idem ja tamo i na Mavrovo, tamo moj drug Rite, zet od Dače Šturkova, ima i kuću i idem tamo da skijem i... Bile? Ako treba da nešto ne znaš o Makedoniji, pitaj mene pa ću ti ja Da. Kad smo ušli prvi put u ovoj pizzeriji, prije nego što smo se upoznali, pošto je lepa pizzerija, dođe ova moja supruga i vidi Balaševića, a ja iza nje vidim i izlazimo, rezervišemo masu, gledali smo utakmicu. Nismo znali tebe. Ja razbiram sve makedonske. Razbiram, sad na makedonski ti kažem. I moja ta supruga se eži, malko solzi za Balašević, od tim novog Osaka, a ja izlegujem od kafanava i na jedno simpatično devojče vikam, da li su Đorđe Balašević beše, vikam, Šurda, Ljubiša Samardžić. I ona vika, ne, to je gazda, vika na pizzeriju. To je ova slika dobro. To je iz 73. Mi smo bili... Ajde, malko za nego. Inače, on je član naše familije. Član naša familija su muzika, pesma, prisustvo. Ja svaki moj intervju nekako Đolete stavim na stranu, zato što ja sam dobar od Bregovića, onda Stefanovskim vašim. On je dolazio kod mene, Vlatkom svirao, mi se poznajemo odlično, možda ga pitate. Pa ne znam, znači sve iz tog javnog života, sve jako dobro poznajem. Onda sam velik prijatelj bio sa Oliverem Dragovićem, sa Oliverom Mandićem, svima sam njima. Ali Đole je bio moj brat, ne znam kako da nazovem, znači pre nego što je uopšte počeo, sve se događalo kod mene u pizzeriji gde su bile svirke Bobe Pavković i on. Društvo je bilo Bobe Pavković, ja... Čekaj sad, ova fotografija je pred da sviri za Rani mraz. Pa kakav Rani mraz.
Pa, Ovo je onda je čisto dolazio dodarstvo. Peca Popović i od Peca Popović je uzeo razdeljak jer ljubim što Đole nije teo da da. A Peca dolazio kod mene. I nije teo da da, bilo ga sramota, ono preko noći postane hit, neviđeni rad. Slušaj me ovo. Ajde. Kod mene dolaze, i Đole sedi kod mene, i dolaze da kažu, pošto Tito dolazi u Karađorđevo, da mora da dođe uveče da peva Tito. Tito je čuo tu, ali da ne peva u razdeljak i ljubim, da nešto osmisli. Znači, to se događa, šta ja znam, u 1-2 popodne, tako, mi sedimo po celici. I oni njega obaveštavaju sad šta će morati. I sad mi sedimo, kaže šta ću da pevam, ovo ono nema ništa. To je samo mogo Đole. Znači, ja sam znao sve kompozitore, sve tekstopise. Mika Antić bio moj prijatelj, veliki pesnik. Svi su to, možda moj život je toliko turbulentan iz svih sfera, od režije, pisaca, vajara, skulptura, čuda, ovo ono, pevača, muzičara, kompozitora, svi su bili oko mene. I takav je moj prostor bio koji je primao 3000 ljudi i cela Jugoslavija tu dolazila. Nisi mogao da nađeš mesto vikendom od ljudi koji su stizali sa svih strana. Da, i šta sam teo da kažem? Kako se Đole izvukao iz te situacije? To samo možda. Kaže on mojoj majci, koja je radila tamo u pizzeriji. Anka, daj mi papir, jolo. I kao što ti imaš ovako, uzme. I, verovo ili ne, ja meni da diktira neko, ja bi pogrešio verovatno. Znaš nešto. On je uzeo i ovako je napisao, računajte na nas. Ajde. Evo ovako, od početka do kraja, ko da mu neko diktira, i tako je napisao, računajte na nas. I pošto je gitara stalno bila i tako je nastalo računajte. Dok smo se mi zezali, pričali, smejali, eto, on je takav genij. Ne, to, vi ne možete zamisliti. Ja sam s Bregom učestvovao, ja sam s Bregom bio po 3 meseca u kući njegove, pošto sam slio na Jahorini, i onda sam svedok komponovanja, pa ne znam, Lazar Istovski, pa Čola, pa svedok sam u studijima, prisustvovao sam, jer sam ja tad imao veze za svim televizijama, pa su onda oni zavisili od mene, tako da je sve bio sam u tome svemu. Ali Đole, nek se niko ne ljuti, Đole pa Trifunović, ali Đole, niko to nije mogao da, recimo Stolica ovako i ta, Bora Đorđević je isto umeo, ali i bili su čak i zajedno jedno vreme. Ali Bora je neka druga vrsta, ovo je dubina, ovo je, Đoleta treba da razumeš njegov tekst, njegove reči, njegovu... I ta peta dimenzija nije sporovita. Ne mogu, ja mislim da ljudi njega nisu ni upoznali. Da li veruješ da ja i Nataša ги знаеме сите песни на Đorđe Balašević и ги слушаме 30 години на нас. Više ne, ali 30 godina na nas. Možda i više, ali ajde, evo 30. Evo, ja sam ti dao, Nataša, jedan snimak. Slobodno ga pusti tamo. Na YouTube kanal to objavim. Da čuju ljudi u stvari kakav je Đole. Si vidio kakav je Đole? Da, to je Đole. To si nam dao ekskluzivno za... To je Đole bio onaj pravi zajebant, kad moram tako da kažem. Pozitivno si. Pitali Mika Antića, koji je Miko po tebe najbolji pisac svih vremena? I on kaže Balašević, a zašto Balašević? Pa zato što je jedino on sve svoje pesme napisao i otpjevao. Svi su drugi pisali, a oni pjevali. Ja sam imao sreću da sam s Mikom bio, mene je čuveni Bata Pežo uvatio kao klinca od 17 godina, Bata je bio jedan od najvećih boema koji postoje i onda su oni mene uvetili tako da sam ja rastao s Branovcem, Žićem, s Mikom Antićem, sa celom tom ekipom
ti velikani, ja sam bio njihovo dete, tako da... To je privilegija na nekoj način. Mika Antić je, ljudi ne znam da znate, Plavi čuperak i to je napisano, on je otišao i živeo u ciganskoj čergi 6 meseci. I Bata Pežo i ja smo mu nosili 2 put nedelje do hranu, nije teo da izađe iz čerge 6 meseci. On je u ciganskoj čergi, u Romskoj živeo 6 meseci. I mi kad god smo odlazili kod njega tamo, ti trenuci, onda je Mika radio emisije televizijske iz mog točka. Mika i ja smo se družili. Mika je bio najkrvaviji. Kad se napije, on muca. On muca, da. I onda Bata Pežo stalno ga provocirao kad izađemo uveče na cigane da recituje i stavi ga na sto gore. I on recituje, ali muca. Da, baba mi se, ali vidi, oni su bohemine. I velike imena. Slušaj ovo. Golemi imena, mnogo golemi imena. Mi idemo... U poširoke ramke, ne u Srbija. Ja vozim Miku i Batu, pošto ja jedini nisam bio. Oni ubijeni, idemo sa nekim tekija s kafane. I svraćamo u Batinu kafanu. I Mika dobio stan na avijatičarskom, kuću onu sa terasom, ali nema stolice na terasi. I mi u Batinoj kafani, i Bata nema pojma da je u njegovoj kafani, kaže Miki, aj ukrademo ove 4 stolice, tamo tebi za važne. I mi ukrademo te stolice, Bate. Njegove stolice. I sutra mi kod Mike na kafi, Bata i ja. I Bata kaže, pa ja imam iste ovakve stolice, kaže u kafani. Niko se ništa ne, jedini ja znam, ja svedok. Pa mislim, ja kad vidi, ja kad bi on pričao, pa tu nema kraja, mislim. Jesi siguran da su iste, ja? Nema kraja, to je nevjerovatno sa njima, šta je sve bilo, to su doživlji neviđeni razvara. Tako da sam ja... Evo ti sad jedna mala digresija da ti se ja pohvalim. Znači, bilo je ponoćni program Radio Beograd. Tačno u ponoć je počinjao. Ja sam mlađi od tebe 10 godina. 62, imam sad ti 72. Znači, ti si isto slušao. To je to je trajalo godinu, 2, 3, negde 75. 6. sam imao 5, 6, 16 godina, do kraja dok se raspala Jugoslavija, ili sredinom 80. Sad ne sjećam se. Pola što pričaš, Mika Antić, ove zajebancije, kako je nastala Fijakar stari, to sam sve slušao, mislim, mene lično je to interesovalo. Ne može ova emisija, ja kad bi sve tebi pričao šta se sve događalo u životima, ja kad pričam moje djeci, one kažu ko da sam imao 5 života. Tako me život namestio da sam ja, sve generacije ja sam postao već popularan od 19 godina i pre toga. I onda, ja nikog nisam jurio, nego tako sam napravio neku atmosferu, sve se dešavalo oko mene. I onda je sve to nastapa, ja se sećam. Koga reče za Trifunović, misliš je na Duško Trifunović? Duško Trifunović. Duško je došlo, živeo u Novom Sadu ovde kada je rad bio u Sarajevu, on se preselio ovde. On ima gore spomenik. Mi smo se družili ovde. Za njega pričamo, onaj gde je... Da, tako da Duško je bio isto genijalan, Duško je bio divan čovjek. On je živeo u Novom Sadu posle Sarajeva, kad se desilo to što se desilo. Tako da sam ja imao sreću da sa svima budem, onda sam ja u Opatiji imao tamo isto restoran neki čuveni sa 15 soba, pa ja sam tamo sve javne ličnosti koje postoje. Pa kako je Brena pevala kod mene? Na sceni je bio Vlatko Stepanovski, Brega, Pipe, pokojni Bubljan, onaj iz Dugmeta, Nele Kararić, Nele Kararić i sve, a Brena je pevala rock'n'roll. U mene na rođak nije mogao da peva. Kaki nije bio sam. Ali Sve zborovaš za diskotekata što si... Da. To je bilo 3000 ljudi stajalo. To nije bila diskoteka klasična, to je bio restoran, pizzerija. To je bilo onako zdanje gde su se okupljali od političara, od predsjednika država, sportisti, vojni generali, znači sve strukture su tamo dolazile i bile. I sad možeš zamisliti šta se meni sve to
izdogađalo i šta je sve bilo. Pa kad sam ja otvarao točak, ja sad pravim u ono vreme i nisi mogao da imaš veću privatnu radnju od 60 kvadrata. A ja pravim Kako prosto? kao prostor, ja pravim 1500-2000 kvadrata. I meni Pinki, koji je bio načelnik pokrajinskog suda, a Mindić, predsjednik grada, moj prijatelj veliki, kad su vidjeli šta ja gradim i šta ja radim, meni Pinki kaže, Mile, ti si mi prijatelj, ako ti nalog od gore, kaže, ja ću morat da te hapsim, jesi ti normalna, kaže, šta radiš ti? Šta radiš? Iako sve legalno rabate. Sve, ne, nije. Jasno. U to vreme bio, morao si kontrolisan privatnik da bude. Međutim, ja prođem najstrašnije. Ja išao na skijanje, volao sam skijanje i onda sam se u ono vreme bio predsjednik Beograda Kovačević, s kojim sam se ja poznao. Onda sinovi od Titovi unuci, Titovi sinovi, onda od Stambolića, od ovog, Ivan Stambolić, od ovog, kako se zove? Dolans? Prvi, ne, Rankovića, od Rankovića, pa svi su bili, išli smo zajedno. I onda ja kad sam otvorao točak, otvaranje, i sad okolo bilo jedno 5-6-7 policijskih kola. A ja njima kažem, sedite svi u službena kola i dolazite vamo, na otvaranje 3 dana. I oni svi sa službenim crnim Mercedesima kod mene, i sad ko će da zove, ja znam da ovi neće moći da zovu ove, jer bit će da je meni dozvoljeno, znam. I ja na forum prođem i tako se završi i onda krenem. Tako da je, moj život je toliko, kad bi se rodio ništa ne bi menjao, ponovo bi sve radio, ozbiljno ti kažem. To je ubav razgovor za naš YouTube kanal. Da, i dalje ja pratim fudbal, odem, često idem na utakmice Inter Majamija, gledam Mesija i svega toga, tako da imam sreću tamo da sam dobio i neku ložu, tako da sam i neki dobar gost tamo, pa sedim malo tamo i sa predsjednikom FIFA Đanijem, pa vlasnikom ovim MLS-a, pa onda tamo su sad Messi, Beckham i ovi svi, tako da... Ajde da čujemo nešto, šta je oko ovog svjetskog mundijala u Americi, kako će to da bude? To je moj 10. mundijal, ja imam neke informacije. Ja koliko znam i koliko sam bio na tom terenu gde se gradi. Dole u Majamiju? U Majamiju, to se gradi ogroman centar, ogroman, sa stadionom. Ja mislim da će to biti jedan od najlepših projekata i to je, kao kažu, najveći projekat Majamija, koji će biti i koji se sprema za svetsko prvenstvo. To je povezano sa fudbalskim klubom gdje igra Messi? Da, sa vlasnikom Inter Majamija. Vlasnik Inter Majamija je porodica Masa, tu je Beckham, koliko znam, 10% i tako to. A ja slučajno te ljude nešto malo i poznajem i ne kažem. To je fino poznanstvo, to je lepo poznanstvo. Pa imao sam sreće da poznajem sve. Recimo, ja sam otišao za Ameriku iz Makedonije sam otišao. Eto, vidiš. Da, i za mnom je došao i Rista sa njegovom porodicom. I imao sam sreće, moj život je tako spleten da, recimo, Nick Boliteri, to je najveća teniska akademija na svetu, AMG, on je moj venčani kum. I moj najbolji prijatelj bio, jedan pokojnik prošle godine. Ali šta je, kakav je moj život, da vam kažem. Ja se sećam, pojavi se Agassi i Monika Seleš, koja je iz Novog Sada. Ja sam poznavao roditelje, roditelje od Monike i Moniku kao dete. Bio sam u tenisu, isto voleo da ga igram i neću nikad zaboraviti. Monika je bila 10 godina, izgubi prvom kolu, jedan turnir tu mali, ona nema 20 kila i tu su se neki malo nasmejali, a tata je došao i kaže, smijete se vi, ona će biti najbolji igrač sveta. 10 godina.
Ja da ti kažem iskreno, kad je to rekao, ja nisam iskomentarisao, ja to nekako umem da ispoštujem, ali ni u ludilu nisam mogao da poverujem da će tako nešto da se desi. Ja koliko se ja sjećam, on je bio dugo godina i njezin trener. On je bio trener. On je vodio računa. Da. I šta hoću da ti kažem? I gledam Australiju Open. Dobro. Igra Agassi i Monika. I pokažu u publici Nika Bolitelli. I ja kažem mom prijatelju, kod koga smo gledali, to je bilo 3 ujutru, vremenski razliku. Rekao, ne znam šta bi dao da upoznam ovog čovjeka. I mene život tako namesti da ja se doselim tamo u Ameriku gde je on. Sarasota, nisam ni znao da postoji Sarasota i da je ta akademija tu i da bukim slučajem moja deca nešto igrala, pa to je priča za sebe ko iz bajke. I da ja postavim s njim najbolji prijatelj i venčani kum i on je 2 put bio ovde. I tako da, ali mogu da zahvalim njemu za puno stvari u životu. Sad Mile ide, putuje na relaciju, Amerika. Putujem, evo, baš idem za 2-3 dana, idem da krstimo unuka. Ćerke su mi tamo u Majami. Jako sam zadovoljan, jako su uspešne. Ništa ne treba bolje, samo da ne bude gore. Znači, vidimo se na mondijalu za 2 godine, a? Obavezno. Ja sam već rezervisao u Boston. Tamo mi je sestra. Da. Šta, Boston letiš 3 sata do Majamija. Nema 2,5-3 sata. Da. Tako da znamo ja i ti sve te relacije. Jako dobro. Ali jači sam od tebi, imam 9 mondijala iza sebe. A tu jes. Tu jes. Priznaješ? Priznajem. Dobro. Evo to, evo ruka. Evo ruka. Priznajem. Prihvatam. Da. Tako kad god nađeš, imamo tu, nema kraja priče. Sad ću ići na utakmicu tamo, pa ću ti pričati malo i o Mesiju. Ovo je off record. Ja sam ti rekao kad smo pili pivo da sam stavio novu točku na gradove u Americi. Ja sam ti rekao. Znači Boston, New Jersey, to je blizu, to nema brze. Atalanta, Washington DC, ne znam da li se igra. I dole još jedan grad iz Atalante, Philadelphia mislim da je. To mi je blizu. Sad idem još jedno 1000 km. Malo na jug. Da, do Florida. Živiš dalje sam. Može li nešto, na primjer, napor od ovo što prethodno zborувавте пред да уклучам камера, нещо за Меси, какво е да дойде Меси во Америка, што се случува? To je interesno da kažeš. Ja da vam kažem. Ako sakaš. Evo, ja da vam kažem. Ja se sećam vremena kad je dolazio i Pele u Ameriku i Beckham i ova cela ekipa, ne znam gde su naši žunguli i ovo ono. Đorđe Kinalja? Pa da i ovo sada, otkad je došao on u Ameriku, Messi. Ljudi, meni ne morate da verujete, to je lako proveriti, bar danas uzmete telefon i proveriti. Evo, dole mi sledimo to, ali izvorno je. Ja ne mogu da vam objasnim da ja sam svedok ko sve dolazi da njega dotakne, upozna i vidi. Znači, sve najveće ličnosti, to je tuča da uđu tamo u ložu i da bi imali kontakt bilo kakav ili sliku s Mesijom. Znači, govorimo o najvećim zvezdama sveta, ne govorimo o nama običnim ljudima. Znači, sve karte, znači stadioni koji su imali po 20-30 hiljada, recimo New York, pa Filadelfija, pa ono, oni igraju na utakmice na stadionima od američkog fudbala od 70-80 hiljada gledalaca. Sve prodaju u roku od par sati. Stadioni krcati, znači to Evropa možda i zameri. Šta jedan čovek može da... To je prosto nevjerovatno, to je magija. To je delirium, to je... Pa jer vi znate da oni snimaju njegove treninge. Apple TV, on ima ugovore sa Apple TV-om i Inter Miami. Oni, pa ja ne znam koja je to cifra, ali da se uplašite u prodaji prenosa, samo trening. Ali Messi, ja sam svedok. Го снима trening го продава. Trening je prodaje. На преваре да не зборим.
To je Evropa, sad ti kupi ili nemoj, pa to niko te ne vara, to je na tebi. Sat vremena pre treninga, dan danas, sportisti, to da zapamtite, veliki Messi, ja sam svedok, sat vremena pre treninga i sat vremena posle treninga. I najveća stvar koja je na svijetu, 3 dece i žena su stavili. Familija. Stalno. Pa ne znam da si primetio. I na dodelu lopti nema. Oni su, ja znam lično, kad je krenuo iz Majamija, sutra da su se vratili, bez dece ne ide nikad. Dece je posvećen 500%. Porodičan, neverovatno. I sad ima jednu stražu, tu je do ekipu, on ima Suareza koji mu je prijatelj, ima Valdu, ima Skeca, ono i tek će da naprave. Ja znam da će da naprave. Koliko je Danas točno... su učili dogovor sa Di Marijom. Da. Znaš, sa Di Marija dolazi u Miami. Najnovi. ja sam svedok isto da je Neymar bio tamo da, a da vam kažem jednu stvar, lično je dolazio da pređe, međutim oni imaju odnose, tu je Amerika ispred Evrope. Ne može jedan klub da kupi najbolji igrač. Sve. Da ih se kupi ovako, da ih se obere. Evo pa gledajte u košarci. Draftuje se, ko je prvi na draftu, draftuje ga onaj zadnji. Tako imaju konkurenciju. Svi su klubovi, nikad se ne zna ko će sljedeće godine biti prvi. Ако еден ги собере сите, папала маца, тој ќе биде прв. Tako, evo pogledajte Real, pogledajte ovo, meni malo i nepošteno. Razumete? Da. Ali tamo nema i ja se sećam da mu je rečeno, izvini, sve u redu, ali ne može Messi i Neymar da budu jednom, možeš da budeš u LA-u ili kako je trebalo da bude, ali tako da je to korektno, da tu budu uvek na svi klubovi da budu tu na isto. Добра, ова проба и други тимови, други клубови со големи играчи, ама Меси е Меси. Ne možeš ti Mesija da porediš, Messi je jedan i nema više nikad, neće nikad ni biti. Точно. Баш тоа мислам. Znaš ko je mogao to da napravi i slično, ali opet sumnjam, pošto nije taj karakter Maradona. Niko drugi. To su jedina 2 imena u svetu koje vuče masu, oni su ko magnet. Ja sam svedok, ljudi, pa vi ne možda verujete šta je to. On kad se pojavi, kad krene, kad uzme loptu, to je vriska od male dece do svega, to je deliriju. To je strašno, to je manija. To je nevjerojatno, ja nisam verovao. Ja volim igrače, recimo, kao Neymar, Lake, Ronaldinho, ovo ono, ali Mesija sam uvek voleo ovo ono, međutim kad sam ga gledao uživo. Голи глава, што вика. On je igrač, on je uživo ga treba gledati i vidjeti, on je igrač, on je vanzemaljski. I sve ovo što je dobio, sve zaslužuje. Kako je profesionalan, kako je ovo, sve zaslužuje, sve zaslužuje. Има една работа за Меси. Ние доле во Македонија, вака, фудбалски луѓе, фудбалер кој јаде ќотек и никогаш не реагира. Da. За разлика од Роналдо, Неймар. Da, Он njega tuče. Bije. Ništa, on ide. Igra. Još više, još bolje igra. Pa zašto nije igrao sad 2 meseca? Pa ja mislim da bi svaki drugi igrač ne bi igrao 2 godine i bi ostavio fudbal. Kakav je bio duel, šta mu je uradio? Uleteo u njega igrač, odvalio ga, noga mu se ovako bila savila. Evo ga, vratio se. Ali je spreman. Sin njegov, kakav je talent? Pa ljudi, vi ne možete verovati. Vi ne možete verovati. Isti Messi. Ta su geni. Kako se vika? Ne, ima ih 3. Pa ovaj najveći, kako se... Dobro, ne? Dobro sad. Mateo. Da. Ali tu popularnost. On je trenutno, znači Amerika koja je s fudbalom bila
onako na nekom 5. mestu, 6. I stani pani, malo idu pa... Jer vi verujete da ne postoji ovog momenta popularniji sportista. Sportista od Messi. Na hokej, na bejsbol. Sportista od Messi. Tuku se svi, ja sam svedok, LeBron James je bio pored svih košarkaša, tuku se da dođe do vidi. LeBron James nije slavniji nego Messi. Molim? LeBron James je manje slavniji nego Messi. Ne možda verujete, majke mi. Ne možda verujete. LeBron je bio, ja sam svedok kakvi svi. Ono kad vide, to vriska, to je strašno, to je neverovatno. U ovaj kontekst, što sad pričamo, kako razmišljaš i kako vidiš svjetsko prvenstvo 2026 u Americi, kad su oni uzeli, igra se 104 naprava, 48 ekipa, prvi put. Da. Amerikanci su uzeli sve utakmice od četvrtfinala do kraja. Da. To je već malo i sila, malo i... Kako vidiš to ovako, odnapred, 2 godine prije početka? Pričam i marketinški, i posjeta publika, i rezultatski. Pa evo, ja gledam, tamo se dođe na utakmicu sat i po 2 pre. Ostane se posle utakmice sat i po. Mislim, tamo dolaze ljudi s porodicama, to je veselje, to je muzika, to pevaju svi 90 minuta. To je milina, tu nema excesa, nema ničeg. Ima posle toga after party koji je, tamo ljudi dolaze da se zapavljaju, da jedu. To je predstava, to je zadovoljstvo otići. Nema one, kako da vam objasnim, negativne tenzije, ovi navijači, ovi, nema veze. Pa eno, ne znam da ste gledali sad skoro ovu jednu utakmicu. Miami, ne znam s kim je igrao. Dobro. I onda su zamolili svi igrači iz protivničkog tima pre početka utakmice da se slikaju s Messi. I onda su se poređali i svi su dolazili da se slikaju s Messi. Pa to da umreš od smeha, kad si to vidio nekad u životu? Nikad. Jesi to vidio? Ja nikad nisam vidio. Ni Pele nije to Ma nikad ja nisam vidio to u životu. To da ne veruješ, svi su se poređali i svire, i treneri. Tako. I treneri. Da li je Filadelfija, ne znam ko je. Nije bitno i to su veliki klubovi i Filadelfija. Svi su veliki klubovi, da. Ne, drugo mi je malo bilo ideja. 94. ja sam bio na taj mundijal. Prvi put u Americi sam bio. Onda je, bili su krcati stadioni. 104.000 je bilo na Pasadeni, bez onih plastičnih sedišta. Da, jasno. Gledao sam i to finale. Ali nisu razumeli fudbal. Da. Sad ti shvaćaš šta hoću da ti kažem. Oni gledaju to, raduju se, ali... Ne, sad je drugo vreme, sad ću ti kažem. Amerika ima 450 miliona stanovnika. Ti sad u Americi imaš bar 150 miliona, ako ne i 200 miliona, što je južnoamerikanaca, što Meksikanaca, Italijanci, Irci. Italijana i ono koji znaju šta je fudbal. Tu je ta razlika. Tu je sad razlika. Ne, ja to isto razmišljam. Ma da, sad je tu razlika, sad ti, svi oni znaju i kaki, sad je to. Ali ovo što je Messi pokrenuo, da polude Amerikanci da polude. Da Amerikanci polude za tim fudbalom, koji je za nje bio, znaš, ovo ništa, za nje bejzbol, američki fudbal i ovo. To ja ne mogu da verujem. Ja sam svedok, znači tamo, ja ne mogu da verujem da jedan čovek može da može bejzbol i NBA košarka da budu drugi plan. Kako je ponudu on odbio? Messi. On je odbio ponudu od milijardu, nešto. A vamo u Saudijskoj Arabiji? Saudijskoj Arabiji. Ovdje će on da zaradi više. Ono nije od Majamija, Inter Majamija, nema tu, ali mu je vlasnik napravio, se protivio sa Adidasom, sa ovom, sa onim, razumeš, tako da će on, planira se da će završiti sa milijardu i pol, 4 godine. Ne, možda ovo što sada ti pričaš, možda objašnjava onaj moment sa bodyguardom. Znaš, to kruženje za Evropu kod nas svugde, da je bodyguard stalno na pola metara do Mesija.
A nije slučaj sa druge velikih imena. Ali vidi jednu stvar, to malo ima, to ima malo i Messi ide u prodavnicu, samoposlugu, ide na kafu, u Americi šeta ulicom, što u Evropi to nije mnogo. On je rekao da on nije imao život u Evropi. Tek kad je došao u Miami, on je shvatio, naš ljudi halo, naš jave, ali niko ne dođe da ga vuče, on je s porodicom izađe, on živi život i on sam izjavio da mu ne pada na pamet da ide odavde. To je ta kvalitativna razlika. To je razlika, evo ja sam gledam tamo i LeBron Jamesa i Pete Smitha i one, tamo pored sam, niko na njih, svi je, i oni maknu tim. Bill, ne znam, LeBron, maknu, nema niko da ga tu sad napada, da poštuju privatan život. Poštuju privatan život, tu je ta razlika. A još jedno pitanje za finiš. Konkretno, fudbalska reprezentacija Amerike. Ima neke šanse da nešto uradi na mundijalu? Ja da vam kažem sada da je, možda će zvučati suludo, ali Amerika je u narednih 5 godina, da ne kažem 10, velesila u fudbalu. Zapamtite šta sam rekao. Baš. Velesila. Jer gledam ja kako rade, gledam u akademije. AMG je napravio tamo nekih 10-15 terena. Onda je doveo sve najjače trenere od Južne Amerike. Tamo je Mario Kempes, sam upoznao i s njim sam se družio. Najbolji golgeter 78. Da, i ja se družio s tim divan. Sad ja sam gledao ovde treninge i radi. Kako rade s decom tamo. I šta rade? Oni sad šalju klince u Realu, Barcelonu, ne znam, Manchester City, znaš. I to te vodi da će biti uspjeh. Ima. Mora. To je sistematski, na duge staze. Pa ja gledam kako oni rade, treninge te, šta rade sa tom decom, kako. I gledao sam i ovde, ne pocenjujem ja, ali i onda šta je? Sad imaš Južnoamerikanaca koji su Amerikanci, to je druga generacija, treća, sad se tu izmešalo, sad ti imaš tu svega, sad je to druga priča, nije to više ona Amerika, sad pogledaj statistiku, da li postoji negde stadion gde igra Inter Miami u gostima, da ne kažem kući, u gostima, da nije pun, gde nije krcan. Ne, to sledim ja. A rezultati baš ne idu najbolje. Pa vidi, pravi se. Kruti rezultati. Znaš šta se radi? Dobra je stvar. Oni imaju oko 6-7 igrača iz akademije, klince, od 18 godina. Njihovi? Došli su iz AMG-a i ovo. Dobro. I sad oni pogledaju, oni 5-6 igrača. Sve 18 godina, 19. Ja znam kako su igrali pre Messi i kako je došao Messi. Oni su sad 70% godina. Aha. Dobro. I oni postaju igrači. Ne, znaš, ti si fudbalski čovjek, razumeš, obično kad dođe neka takva zvezda, odmah ako ovo se hoće rezultate, prvo mesto, titula, šta ja znam. Oni prave na duge staze. Amerika radi sve na duge staze, nema na terenu. Nema, oni zadržavaju i oni sad uzimaju te klince, naš kvalitetne klince, razumeš, i tu ih guraju, onda svaki klinac znaš što znači njemu da igra s Messijem. To je, on da 120% sebe. Kad on vidi da Messi dolazi sat vremena ranije, dolazi i on.